bez ustručavanja. Dobro večer, dobrodošli na najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja. Mihajl Ulemek, moj večerašnji gost, dobro večer. Dobro večer. Ne treba predstavljanje, ne treba referencije, ne treba titule, to vama ne treba. Mihajl Ulemek, zna se ko je i šta je. Tako je. Mihajl Ulemek zvani 100.000 pregleda u startu. Ili tako? Pa, tako je do sada bilo. Malo je to 100.000. Malo, idemo na više. A zašto to kažem? Zato što imamo puno zanimljivih tema o kojima ćemo razgovarati tokom ove emisije. Pod jedan, prvostepena presuda u sudskom procesu CC protiv vas. Kako glasi presuda? Pa evo, ja ću je pročitati kako glasi. U ime naroda, ne znam kojeg naroda, svuda kažu, ovo je ono jedino kod nas se sudi u ime naroda, meni nije sudio narod, meni je sudio sudija, jel? Ovaj presuda, delimično se usvaja tužbeni zahtev. Pa se obavezuje da tuženi Ulemek Mihajlo, to jest ja, tužili Svetlani Ražnatović iz Beograda na ime naknade materne štete za duševni bol, zbog povrede ugleda i časti isplati iznos od 120.000 dinara. A ona je tražila u svojoj tužbi 500.000. Sa zakonskom zateznom kamatom, šta ja znam, bla, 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 u roku od 15 dana. U preostalom delu tužbeni zahtjev tužilac za naknadu štete, nematerijalne za ovo, ono duševni bol, povrede ugleda, to je 380.000 manje, ne znam zbog čega, ne znam kako. Uglavnom, ja sam izgubio rat. U stvari, izgubio sam bitku. Rat nisam izgubio. Evo zašto. Tužilja nijednog momenta nije dokazala ni pokazala sudu šta je ono tato pretrpela, kakav duševni bol. Jer najljekše je kasti, ja sam pretrpeo duševni bol. Duševni bol može da dokaže neuropsihijatar, lekar. Ne može ona da kaže, ne mogu ja da kažem. Razumete? Ona to nije nikako lekarsko uverenje donela, ničim nije podkrepila. Ona je pričala bla, bla, bla i ona i njen advokat. Sud je dozvolio da priča sve. Kad sam ja trebao da pričam, mene su prekinuli u pola reči. Sve moje dokaze su odbili, sve moje svedoke su odbili. Zašto, zbog čega, ja to ne znam. Ali ceca ovog momenta ipak u ovoj državi nešto znači. A samo da se vratimo na pod jedan, znači rekli ste da je delimično usvojeno. Delimično. Da li se zna šta je odbačeno, a šta je usvojeno? Pa odbačene su, stvari nije ništa ni odbačeno, evo šta kaže. U preostalom delu tužbeni zahtjev tužilac za naknadu štete duševni bol, povreda ugleda časti od visine od postavljenog u iznosu od 500.000 dinara pa do visine dosuđenog za razliku, kao i zatraženu zakonsku zateznu kamatu ne odbijajući se, deo se odbija kao neosnovan. Tu sud nije rekao ništa, po meni. Nisam ja ni pravnik, nisam ja ni ovaj, ali tu sud po meni nije rekao ništa. Eto, nećemo ga osuditi da 500.000, nek 120.000. Šta to znači delimično, ja ne znam, ali uglavnom ja sam tu prvu bitku izgubio. Ali samo da pitam još nešto, pošto mi nije do kraja jasno. Da li je sud utvrdio da ono što ste vi govorili nije istina, pa vas zbog toga kažnjava, ili je sud utvrdio da je ono što ste vi govorili istina, pa je to načinilo duševni bol ceci? Da li je sud uopšte ulazi u to da li vi govorite istinu ili ne? Doktore moji dragi, upravo je čika Mile Ulemek počeo da priča. Ja nisam mogao uopšte, jer mi smo čekali par ročišta je bilo, mi smo čekali da ceca dođe, da ona prvo da svoj iskaz, pa onda da ja dam. Znači, ceca je govorila jedno pola sata, 45 minuta. Ja sam govorio 3,5 minuta. Jer s jednog momenta je ceca skočila njen advokat, nije to tako ono, sudija se nije na to bazirao, dozvolio je sve, jer ipak je ona ovog momenta ceca Ražnatović. To nije ona ceca koja je 2000 i neke godine bila hapšena,
za krađu onolikih para, miliona koje je uzela od igrača i provela 3 mjeseca u zatvoru, nije to ta Ceca. To je sad jedna druga Ceca iza koje stoji njen veliki prijatelj gospodin Dačić, njen veliki prijatelj Palma i ostali svi političari ovog momenta. Međutim, kaže jedna stara poslovica, ničija ne gore do zore. Ničija nije gorela do zore. Pa neće ni njihova. Trpimo već 30 godina ovo što trpimo. 30 godina se menjaju lopovi, hoštapleri i bagra na sceni politike u Srbiji. Jednog dana će Srbija dočekati da dođu i pošteni ljudi. Ima država Srbija pošteni ljudi, samo što oni neće da se vataju u kolo sa ovima koji već 30 godina, ovi bivši i sadašnji, jer oni su i bivši i sadašnji, to je ono Vučićevo i Dačićevo. Znate, oni prethodni, koji prethodni? Gospodine Dačiću, bili ste i 2000. godine. I 90. godine, i 95. bili ste na vlasti, gospodine Vučiću, bili ste 90. godine i 2000. godine sa radikalima, sad ste sa SNS, odvojili ste se, prodali ste Šešelja, e sad se polako perete preko njega, pa njegove niste poslali u Hag i nismo trebali nikoga poslati, ali sad se vodi polemika da li će Verica Radeta i gospodin Jojić iz Pančeva, da li će biti poslati u Hag, ne treba da budu. Ali eto, Vučić je ustupio, ovaj preko njih se pere, ne dam ja njih, ne dam ja ovo ono, zato što zna da je ovaj izdao Šešelja, onog momenta on i Nikolić se ne čudim, Nikolić je jedan pijanac, jedan lažov, dobro, ne čudi se ni ovom, nije ni ovaj bolji, tako da ja sam počeo da pričam, nije to ta Ceca i sve moje što sam ja podneo, to jest moj advokat, imao sam 2 advokata, sve je to odbačeno. Sve je to odbačeno. Kako je ona došla do delimične presude, ja ne znam. Ali nijedan moj svedok nije saslušan. Nijedan. Šta će svedoci Mihajlu Ulemeku? Čak ova izjava Pavla Savatovića, evo je ovdje, čak ta izjava nije ni pročitana, niti je uzeta u obzir, kaže ovaj... Samo minut, da nađem gdje je, šta je. Tužno zade, štetu žučni bol. Da. Izjava svjedoka Steović Pavla iz Novog Sada, overenu kod javnog beležnika Miroslava Obradovića iz Novog Sada, broj taj nije bitno, nije posebno cenio imajući u vidu da se ista ne odnosi na konkretan slučaj. A na koji se to slučaj odnosi? Na krađu trešanja u Vukovaru. A šta ste vi želeli da dokažete? Pavle Stevović tvrdi, pošto je on bio jedini čovjek zadužen za financije, čovjek koji je jedini posle Željka imao ključ od trezora, Pavle Stevović je sve znao. I o papirima, i o parama, i o zlatu, i o svemu. I o ovoj izjavi Pavle Stevović govori šta je sve ostalo posle smrti Željka Ražnatovića Arkana. Sve je to Ceca nasledila. Pa sam ja jednog momenta dal u vašoj emisiji ili u emisiji Teše Tešanovića, nije bitno, rekao između ostalo kako je Ceca jako velike pare nasledila. Čak sam ona moja priča je bila kad sam s njom sedeo, nasledila si sve. Dobijaš još za Lazetića, ne znam koliko, daj toj deci 2 miliona maraka za tebe, to ne znači svakom po 500 hiljada, onog momenta kad je ona me rekla da ću im kurac. I kad sam ja njoj rekao, trebate je sramota, ja i ti smo završili. Znači, to u ovoj izjavi stoji. Koliko je ona nasledila, jer svakog momenta u trezoru Željka Ražnatovića Arkana je stajalo 10 miliona maraka, svakog momenta, evo tu negdje i piše, kaže, lično mi je poznato da je pokojni Željko u svom sefu koji je držao u pomenutoj kancelariji u prostorijama fudbalskog kluba Obilić uvijek imao u rezervi u gotovini iznos
od 10 miliona DM, 10 miliona nemačkih maraka, i taj novac nije dirao. Ovo mi je poznato zato što je pokojni Željko meni kao svom najbliskijem rođaku, ovaj saradniku, pokazao ovaj novac i rekao mi da taj novac drži u rezervi i da ne želi da ga dira. Znači 10 miliona je svakog momenta stajalo. Danas je dobio 2, sutra je isplatio 1 milion. On je čak jednog momenta od Žarka Nikolića pozajmio 4,5 miliona da ne dira ovo. Kada je on poginuo, ti 10 miliona su ostali. Ti 10 miliona maraka su ostali. To otvara mnoga pitanja. Molim? A to otvara mnoga pitanja. Niko o tome nije mnogo razgovarao. S tim što je tu ostalo još jako mnogo. Evo tu ima ovaj... Ja se izvijam. Dobro, nije sad ovo bitno, 6.400.000, 800.000, šta ja znam, govori ovdje za koliko je dobio. Kaže, od nove godine, dakle, veoma kratko vreme, pred smrt Željka, koliko se sećam, na oko svega 2-3 dana pre njegove pogibije, pokojni Željko je dobio novac od bugarskog kluba Litex na ime prodaje ukupno 8 igrača, među kojima su bili Babeu, Savić, Živković, Litera i drugi. I tom prilikom je isplaćena prva tranša od 800.000. Za svakog igrača, odnosno ukupno je ovoj prvoj tranši za svih 8 fudbalera isplaćeno 6.400.000. Plus onih 10 miliona bilo je i ovih 6.400.000. 6 miliona. Ovaj novac je pokojni Željko isplaćao na ruke i meni je pokojni rekao da je primio novac i pokazao mi ga u sefu koji se nalazi u njegovoj kancelariji FK Obilić. Pored toga, oko nove godine za prodaju Grozdića, pokojni Željko je sada isto tako, pokojni Žarko Nikolić, lično doneo 4,5 miliona. Znači, svakog momenta kod Željka Ražnatovića Arkana je bilo oni 10 za ne daj Bože, i uvek je bilo 4, 5, 6, 10 još od gore. To je posle smrti njegove ceca nasledila. Jer tu u jednoj tačci piše kako je ona, sav novac koji sam pomenuo, dobro, da ne tražim, jednog momenta gospodin Pavle izjavljuje kako je poslije njegove smrti sutradan Mihajlo doneo njegovu jaknu u kojoj su bili ključevi od sefa i ključevi od Obilića. Ceca je te ključeve uzela. Znači, ona je od tog dana raspolagala, to je sutradan, i raspolagala sa svim tim parama i sa svim ostalim papirima. Ona je to držala i desilo se to što je desilo, ona ne priznaje nikoga, samo priznaje svoju decu, nek su joj živa i zdrava, priznaje svoju decu, uzela je sve, zato je ona sad ovog momenta na Kipru, ili u Grčkoj, ima i na Kipru vilu, ima i u Grčkoj, može da ima kad je nasledila 20-30 miliona maraka, dala je državi ono vreme kad su je država uhapsila, kao zadnjeg lopova, dala je državi ceo milion. Verovatno je još nekom dala 1-2 milijuna da to legne, ali kad vi imate 20 miliona i još uzmete za igrača, ona je posle uzela za ovoga Lazetića, ne znam koliko, 7-8, ovdje se navodi Babeu i ovi, uzela za Lazetića i ostale, uzela 7-8, i kad vi nakupite neki 20-30 miliona, to su one obične stare marke, nisu to ove sad, to su one stare marke, jel? Koje više ne važe. Ona je, brate moj, preko noći postala veliki gazda, sa milionima u rukama. Pa to žena mu je. Pa jeste žena. Jeste žena. Sve on je to je birao. Ali ti jako dobro znaš, doktore, da posle smrti čoveka se otvara ostavinska rasprava. Pa dobro. A mogo je za života toj deci da pošalje po milioni, pa nije da ih obezbedi. Nije on mislio da će njega država Srbije ubiti, brate moj, sa 40 godina. Nije on to mislio. Pa dobro, ali... Nije on mislio da će Željko Ražnatović da piše testament. Alo, sve mogu da verujem, samo to ne mogu. Sve mogu. Ali da mi sad ne ulazimo u to, znači, sud u Staroj Pazovi nije ni jednoga svedoka, niti ovaj pismeni dokaz, niti svedoka nije hteo ni jednog da sasluša. On je saslušao cecu
i doneo delimičnu presudu. Vaša teza je da je Ceca pevačica sa debelim političkim zaleđem i da ona na sudu je bila zaštićena kao beli medved, a vama je tamo presuđeno kao na prekom sudu. Tako je. Upravo bi tako glasila definicija, upravo tako kako si ti doktor rekao. Ona je zaštićena za sada. Treba da se seti onog momenta kad nije bila zaštićena kako je prošla. Pa u stvari jedini period kad nije bila zaštićena je kada je Đinđić bio živ, od 2000. do 2003. godine. Pevala je i Koštunici, pevala je Tadiću, pevala je Vučiću, pevala Dodiku. Samo nije Đinđiću pevala, jel? Pevala Milu Đukanoviću. Tako je. Svima. I oni je svih štitili. Ali ona je u to vreme kad nije bila zaštićena, ona je to sama, mislim, šta znači sama, ona je u to vreme se viđala sa Dušanom Spasovićim, sa ovima svima, jel? Radila to što je radila. Nemam ja neko lepo mišljenje ni o tom Đinđiću pokojnom. Nemam ja neko lepo mišljenje o njemu uopšte, ali eto on je video da nije ona samo pevačica. Ja priznajem njeno pevanje, ona lepo peva. Čak lepo za svoje godine izgleda. Dobro, uz pomoć noža i šta ti ja znam, jel? Uz pomoć ostale dorade. Dobro, nećemo sada o tome, ali u pravu ste, nije samo pevačica. Ne, ona je pevačica dobra. Ne, naravno da je dobra, odlična je ali pevačica, ona nije samo pevačica. Mm-hmm. Ona nije samo pevačica. Pa kad znate da nije samo pevačica, kud vi udariste na nju? Pa nisam ja udario na nju. Što bi ja udario na nju? Ja sam samo ispričao jednu istinu o njoj. I ništa više. Mene sud nije pitao da li vi stojite iza tih svojih izjava i šta je to istina, šta nije. Ja tvrdim ovde sada i tvrdit ću uvek da ne može niko da dokaže. Upravo sam zato naveo svedoke. Sve ono što sam ja pričao, to je istina. Zašto bi ja jednu Cecu? Zašto? U čega? Ona je, ajde mi gledamo sa drugu stranu. Ona je supruga moga bivšeg komadanta, kojeg ja cenim, cenio sam ga uvek i cenim ga i danas i odlazim na njegov grob. Više sam prestao da odlazim one dane kad odlaze garda, ja odlazim kad ja odem, neću se srećem s njom i s nikim. Ja njega ću da cenim, dok god sam ja živ, ja ću njega da cenim. On je pokazao ko je i šta je, da je hrabar, da je veliki Srbin, poveo je par stotina momaka. Niko, tvrdim sad ponovo, Željko Ražnatović Arka nije bio u ratu da pljačka. To što je on dobijao, da se ne ponavlja moje priče i ono šta je bilo. Željko je dobijao, evo sad mi se javio Željko Kuzmanović, koji je pričao sam ja nekada u vašim emisijama, koji je donosio nama naftu, benzin i šta ja znam, čovjek je u penziji, nismo se dugo videli, zove me, ajde dođe da se vidimo, dok ne umremo jedan i drugi, već smo matori, šta ja znam. Znači, Željko Ražnatović Arkan od 90. godine pa do smrti u državi Srbiji nije imao nikakve pljačke, nikakve otimačine, ništa. On je, sad to što njega ljudi, muslimani, Hrvati, nazivaju ratnim zločincem, pa zašto ga niko nije pozvao da odgovara, bio je živ do 2000. godine. Ne može Hrvat i musliman da voli Željka Ražnatovića, ne voli ni Mihajla Ulemeka, koji je bio tamo neki... I paradoks sudbine, ubio ga je Srbin. Molim? I paradoks sudbine, ubio ga je Srbin. Nije ga ubio Srbin, ubila ga srpska država. Srbin ga nije ubio. Nemoj da misliš, doktore, da je njega ubio Zvezdan Jovanović. Pa nije ga ubio Zvezdan Jovanović. Da Bog da mene tako ubio Zvezdan Jovanović, kako je njega ubio. A nije ga ovo, nije Arkana ubio Zvezdan Jovanović. Ne Zvezdan Jovanović, ja lupam, Gavrić. Gavrić je samo tu plaćena jedna budala. Ja pomešao sam Zvezdana Jovanovića i Đinđića, izvinjam se. Gavrić je samo plaćen, obećano mu mnogo para. A Srbin, kad vidi mnogo para, on će ubiti tatu. On će ubiti tatu, a ne jednog Željka. Jebe se njemu za jednog Željka. Ali on je iz Trbušnice, iz jednog sela kod Loznice. Tata mu ranio prasice, brate moj, jedna seljačkina koja je zaluto u policiju. Jaka džukela, ima, brate, sigurnu ruku i njega je država odabrala da ubije tog Željka i obećala velike pare.
i obećala velike pare. E sad jedan čovjek od Marića u jednoj emisiji rekao pre jedno 15-20 dana da je, ko je u zatvoru, Miki ili Gagi? Gagi je u zatvoru. E, onda je Miki rekao jednog momenta, kaže, zašto Ceca ne ispriča pravu istinu? Znači da sve to što se priča, ubili ga oni, došli oni, da to nije, da Ceca neku drugu istinu zna, ali neću ja u to da se mešam. Ja neću. Ajmo samo da završimo. Vas Ceca nije tužila za klevetu, što je jako interesantno, nego je tužila za duševni bol. Da tvrdi da nije istina to što pričate, tužila bi vas za klevetu. Tako je. A ja tvrdim da je sve istina što ja pričam i da duševno bola tu ne postoji. Jer da je ona pretrpila duševni bol, ona je pošla kod psihijatra pa se lečila, pa je onaj dao papir. Pa kazao, slušajte, gospodo, stvarno je ta žena popustila, ta baraba Mihajl Ulemek, on je nju, ne znam ni zašto, optužio, ne znam ni za čega, ona to žena je teško podnela. Ma jo, brate moj rođeni, nema tu duševnog bola, ona zna da je to sve istina što ja pričam, ali eto, čutala je, čutala, dok nije utvrdila sve ovo danas, dok nisu stali iza nje gospoda koju sam malo pre naveo, Palma, Dačić i ovi, ko veli, ajde sad da mu malo jebe mater, sad ću ja njega da vučem po sudu. Eto vidiš, 120.000, delimično. A kako se ponašala sudinica ili da kažemo sudija kada je srpska majka stala ispred nje? Sudija je prvo bila sretna što vidi ispred sebe Cecu, zamislite ona sad sudi u predmetu gdje je srpska majka u pitanju. Sudija tog momenta je bila sretnija od svakoga kučeta i sretnija od deteta koji dobije veliki sladoled. Zamisli ti, ona sudi gdje je Ceca Rašnatović i normalno, ja sam i očekivao ovakvu presudu. Nisi ona očekivao da će ona odbaciti to, jer ona prvo ne bi odbacila sve moje svedoke. Drugo, odbacila bi taj tužbeni zahtjev, jer tu nema, ništa nisu doneli. Oni su trebali prije suda da kaže, evo vidite, ovo je neuropsijatra taj i taj doneo, da je Ceca... Veštačenje... Tako je, ne, nema tog ništa. Oni samo kaže, nije tačno, nije tačno. Ona je čak, jednog momenta je htjela i da pokaže kako je uopšte i nisam, nismo mi bili nikakvi prijatelji. Nisam ja ni rekao da smo bili ja i ona prijatelji. Ja sam bio prijatelj sa Željkom. Čak ni sa Željkom ja nisam bio prijatelj. Eto, ja sam tamo prošao kroz tu gardu, bio par dana, dao mi je čin pukovnika onako u prolazu, malte ne da je mogla da kaže da se čak lažno i predstavljam. Pa je sudija čak jednog momenta, kao slikala je knjižicu moju, kaže knjižicu Željka Ražnatovića. Željko Ražnatović Arka nije imao vojnu knjižicu uopšte. Šta će njemu kao komandantu ta vojna knjižica, svi mi znamo ko je Željko, jel? Mi smo gardisti i oficiri imali te knjižice, ja sam dao na uvid da sam ja taj i taj. Ona je čak, ne mogu baš tako da kažem, ali je pokušala da je ospori i da sam ja uopšte taj. Čak je i to kroz neku svoju priču htjela da provuče, to baš nije i uspjelo, ali to nigde se ne navodi u obrazloženju ove presude. I šta je onda dalji put? To je prvostepena presuda, hoćete se žaliti? Na nju smo podneli žalbu, na tu presudu smo podneli žalbu. Normalno, ta žalba to ide na apelaciju. Pa, normalno, idemo dalje. Mi ćemo se žaliti dokle god možemo. Jer neću ja dozvoliti sebi, ne znači 120.000 dinara. Niti Ceci znači 120.000 dinara, a ne znači ni meni. Ne znači ni meni. Znači, ta novčana kazna koja sutra... Ali neću sebi dozvoliti da za jednu istinu ipak ja budem kriv. To sebi neću dozvoliti, iću, što kaže, što naši ljudi kažu, do Boga. Prvo do Strasbura, pa onda do Boga. Pre toga, upravo sam to htio da kažem, pre toga ću svratiti do Strasbura, to jest moja žalba. Idemo na reklame, onda nastavljamo emisiju Bez ustručavanja.
bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama nastavljamo razgovor sa Mihajlom Ulemekom. Šta se dešava u Dolovu? Ono što mi se sviđa kod vas jeste da ste vi glas naroda. Dakle, brinete o običnom čoveku, koristite svoju popularnost i to što su reflektori usmereni ka vama, da možete da pričate neke tužne priče koje žive neki ljudi u Srbiji na koje niko ne obraća pažnju. Šta se dešava u Dolovu, o kakvoj je uzurpaciji zemljišta reč? Izvolite. Pa vidi ovako, doktore. Ja slušam, ja sam seljačko dete. Ja sam sam, ja, sam seljak u duši. Čak moj rečnik je seljački. Jer ja, pored te seljačke obavezne osnovne škole, imam neki zanat i ja sam zadržao taj moj, to moje seljačko izražavanje. Kod mene, nažalost, ima dosta i tog psovanja i šta ti ja znam, ja sam takav kakav sam, ne želim da se menjam. Ja sam odrastao u jednoj ni bogatoj, ni siromašnoj porodici, imao sam sve. Imali smo dosta stoke, tad se živjelo od stoke, imali smo dosta stoke, znači uvek 200-300 ovaca je moj otec imao, muzli smo ovce, proizvodili smo somborski sir koja je moja mati nosila na zeleni venac, lepo smo živjeli, uvek smo imali konje dobre, konje radne ili picanere, brat moj je to voleo, pokojni Bogdan, koji je zna cela Vojvodina ko je Bogdan Ulemek, koji je svake godine bio na sajmu, koji ima uvek fijakere, konje uvek dobre, voleo više pastuve nego kobile, on je redko odranjivo, ali je voleo da ima pastuve i šta ja znam. I to je uvek jedan par ili dva para konja, to je bio luksus. I danas je to luksus. On je, moja kuća je to mogla da izdržava. Jer smo imali ono vreme maksim zemlje, a to je bilo 10 hektara, od čega se moglo lepo živjeti. Dodatno je bilo te ovce i poneka krava i šta ja znam, ali više ovce. E sad šta je kod ti ovaca? Ovca. Ako ne ide na pašu 7-8 meseci, ona je nerentabilna. Dobro je ako ide cele godine, a u Banatu, u Bačkoj ne toliko, u Banatu i u Sremu, ovca je uvek imala ispust da je mogla maltene cele godine da izlazi. Velika je stvar i zimi, kad ovca izađe 3-4 sata. Ona nađe sebi. Ne pamtiš ti, doktore, i nije te čak ni interesovalo to. Ona nađe sebi i zimi. Kukurzovine su bile denute u kupe, ostavljane, pa su seljaci sa onicama išli donosili. E onda mi čobani pustio malo te kukuruze, pa je bilo i neobranoga, ili obrana ostala neposečena, pa smo mi tu puštali, pa onda detelina je ostala, ona je pokošena, ali je još malo rasla i pokrio je snijeg, ovca nađe i nju, uglavnom je ona uvek nalazila i ovca kad izlazi, ona je rentabilna. A ako je na jaslama, ona je nerentabilna. Sve te farme, to su isto kao i ono što sam malo prepričao, pranje para. Pranje para. Daju onom 200-300 komada, pa mu daju subvencije i još ne znam šta. E sad, taj Banat vaš, okolina Dolova, to je samo Bog mogao da izmisli tu Deliblatsku peščaru. To je, tu ima i šume, tu ima i trave, tu ima svega. Okolna sela, kao što je Devojački bunar, kao što je Dolovo, kao što je Mramorak i šta ja znam, ti ljudi tamo drže ovce i istarivali su na tu Deliblatsku peščaru. Čak su oni sada u zadnje vreme, pošto je država ipak svuda prisutna i to i treba da bude tako, oni su čak dobili od Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode, jer Deliblatska peščara, ona je, ja se izvinjavam, gdje je sad to? Deliblatska peščara se vodi kao specijalni rezervat prirode. Specijalni rezervat prirode. I ne može tu sad
svako da uđe, da gazduje s tim. S tim gazduje država, šumarija. I ostale, recimo, pokrajinski zavod za zaštitu prirode u Novom Sadu, radnička broj 20, on je, recimo, dao jedno rešenje o uslovima zaštite prirode. Dao je tim čobanima. Evo, to je sad ovako izgleda otprilike, gde su pašnjaci, gde se sme, gde se ne sme, to su oni njima dali. To su delovi tog zemljišta gde mogu jedan da... Jedan od tih čobana, Nikola Trbešančanin iz Dolova, on je dobio rešenje gde kaže predmetno područje na kome se planira ispašovaca nalazi se u zaštićenom području specijalne rezerve prirode Deliblatska Preščara u režimu zaštite 2 drugog stepena i u prostornom obuhvatu ekološki značaj područja Deliblatska Preščara ekološke mreže Republike Srbije. Shodno tome izdaju se sledeći uslovi prirode. Pa se kaže planirane aktivnosti na parcelama tim i tim. Znači, nije mogao da ide on baš svuda, nego postoje te katastarske parcele gde oni mogu da, čak mi se čini da po jednoj ovci oni su dobili, evo samo malo kaže, pašarenje realizovati na području P2.4 Volovska paša u skladu sa kapacitetom pašnjaka od 3 ovce po hektaru, sa ukupno 300 grla koliko ova ima, 3 ovce po hektaru, toliko su njemu dali. Drugi čoban je isto tamo, u stvari on je iz Devojačkog bunara, lažem, on je iz Devojačkog bunara, on se zove Dmitrović Brane. On ima 600 komada. Radi se o izbeglici koji je 94. 5. došao u Banat, bez igde ičega, krenuo sa ovcama. 2021. godine on ima 600 komada ovaca, koje sam čuva, koje sam uze i non stop je kod njih. To je jedan, po meni, retko vredan čovjek, i uopšte ti čobani. Oni ne žive kao ja i ti, da mogu i ovo. Ne, oni su kod ovaca 24 sata. Nikola ima oca koji je preko dana kod ovaca, on je preko noći, a sin uskače, koji je isto oženjen, uskače između tate i oca i idu da muzu i proizvode sir, jako lep sir, jako lepo kiselo mleko, proizvode i sve prodaju kod kuće. Znači, oni su robovi. Oni su robovi ovog društva. I šta im se sada dešava? Samo da završim. Treći čoban je Aleksandar Saša Radojević, on je iz Kovina, ali i on na Deliblatsku Preščaru dotera ovce. On ima 1200 komada i 200 krava. I sad, oni su sretni da imaju tu Deliblatsku Preščaru, oni su godinama tu čuvali, Nikolin otac je tu čuva, ajde ovaj izbeglica nije, jel? Ali i Sašin, dobro, Sašin otac nije, Saša je od mladosti, od svoje 20. godine, tad se i oženio, žena mu imala 19, on 20, i krenuo sa ovcama, on danas ima 1200 komada. Kad priča o ovcama, to je kao da priča, ne znam o čemu, pune su mu usta ovaca, on to voli, vidiš po čoveku da voli, jedan pitomi Banaćan koji to voli. I odjednom se pojavljuju neki ljudi, navodno, oni su iz državne bezbednosti, oni su iz crvenih beretki, oni su borili se za ovu državu. Ma ne, oni su narodni heroji. Samo što eto nisu poneli odlikovanja sa sobom, znači oni su narodni heroji. Oni su zaslužni i za ovaj rat što smo mi dobili ga, kako smo ga dobili, po guzici, jel? Uzeli nam šta su hteli da nam uzmu, uzeli nam Republiku Srpsku Krajinu, uzeli nam Kosovo, uzeli nam sve šta nam uzeli, navodno je Kosovo naše, ja ne smijem da idem tamo, zato što je naše, jel, kad bude tuđe, možda ću ići, ali pošto je naše, ne smijem da idem tamo, brane mi Srbi. I neka gospoda, neki Tomislav Bata Savatović. Tomislav, to je lepo šokačko ime.
odakle je dobio Bata, ne znam. I neki Stakić Miloš. Oni su se predstavili kao službenici državne bezbednosti. Tu se još spominju nebi gospodina dotičnog spomenuo, glavnog iz državne bezbednosti. A spomenut ću ga ja. Čim kažem o čemu se radi, znaće se odmah ko je. Ajde, mogu i da kažem, Jovica Stanišić. Oni su, ne bih hteo njega sada, u četvrtak mu se izriče presud, ali dobro, do četvrtka ovo neće ni stići. Jovica Stanišić, oni se staju iza njega. Čak su njega spominjali u nekim stvarima, da je on to naredio. Što su ljudi koji se pozivaju na Jovicu Stanišića? Tako je. Došli su kod ovih čobana, dali im rok od 48 sati da se isele. Jel oni tu nameravaju da love, oni tu nameravaju da naprave čeke koje su međuvremenu i napravljene. Neki 5 čeka je tamo napravljeno. Ja sam išao da vidim pre neki dan, te čeke. To nisu one obične čeke koje nalazite na koje kakvim. To su čeke, normalno je ono dignuto na 4-5 stubova, visoko 5-6 metara, ali onaj gornji deo u kojem taj lovac sedi i gleda, taj je deo skroz zatvoren. Sa svake strane ima prozor, alu, stolarija stavljena, prozor, vrata, sve. Tu možda sediš 12 dana. Kućica. Kućica, to nije čeka, to je kućica koja je tamo namontirana. Šta se u tu kućicu donosi, ja mogu samo da pretpostavim, šta se tu razmenjuje, mogu samo da pretpostavim, nema to veze sa lovom, ali oni su napravili. Moje skromno poznavanje lova, ja sam 20 i nešto godina bio lovac, te čeke se stavljaju dalje od puteva gde obično životinje idu, a tu se radi o divljim svinjama, o srndaćima, jelenima i šta ja znam, ove su čeke pored puta. Ove su čeke pored puta. Bar ja koje sam video te dve čeke. Zavisi šta se lovi. One su pored puta. E sad ja mogu da pretpostavim šta se tu lovi, ali ne bi sada o tome. To nije problem. Problem je što su takvi ljudi oterali jednoga seljaka, a naš ministar poljoprivrede, on non stop priča kako se u seljake ulaže, viš kako se ulaže. Ulaže se tako što se natera da će ovi ljudi za godinu, dve dana dići ruke od onoga od čega su živeli 3 veka unazad. Znači, uzima im se i ono što su dojuče imali i onda kaže ulaže. Čega se ulaže? Ulaže se u Marijana Rističevića, koji je pre par godina dobio 200 hektara zemlje po 202 evra, a on je 100 hektara dao ovome Kneževiću, Knez Petrol, a 100 hektara dao Đurđeviću po 500 evra. Znači, čovjek ni kriv ni dužan godišnje stavi 60.000. E onda, kad je Milo Ulemek, onaj blesavi iz Pazove, pričao o njemu, onda su oni setili pa kaže, jel po zakonu, on je mogao da dobije 200 hektara i 300, ali je morao kod kuće da ima 200-300 krava, jel ne znam koliko po jednoj kravi možda dobiješ hektara državne zemlje po toj povlašćenoj ceni, jer to je tako zvana povlašćena cena. Marijan Rističević ne da nema kravu, nema ni rogove od krave u kući. E sad Marijan Rističević između Novih Karlovaca, to je Sasa i Stare Pazove, pravi neku halu, pravi kao neku, šta će to biti, verovatno za smeštaj krava, pa kad ispuni sve uslove, dobit će još nešto zemlje i onda će to sve rasprodati. Oni svojim ljudima daju. A ove ljude koje ne poznaju, oni teraju. Evo, ti ljudi su morali da isteraju svoju stoku i da je drže tamo negde pored sela, da se muče, a trave u Deliblatskoj pešari ima da izađe čovek pa da pase, ne životinja. I sad se oni tamo šetaju, bahate, razumeš, ne sme tamo niko da dođe. Šta će to do kraja? Još jedna stvar. Jesu li vam se žalili ti ljudi na to? Da, meni su. Jel vi znate te nasilnike koji su isporali? Ja njih ne znam. Te narodne heroje. Znam njihovog šefa, znam njegove zamenike. Još jedna stvar. U tom rezervatu
koji je, znači ta Deliblatska pečera je specijalni rezervat, u tom rezervatu vi ne možete da lovite bez šumara. A oni se šetaju slobodno, idu da love. Drugo, u tom rezervatu, po zakonu, ne može da bude ni jedna privatna čeka. Ovo su privatne čeke. Ovo nisu čeke ni lovačkog društva, ni ovoga pokrajinski zavod, taj pokrajinski zavod za kako se već... očuvanje prirodne sredine. Zavod zaštitu prirode, Novi Sad, niti tamo neko gazdinstvo. Ne, oni su to privatno podigli. Oni su privatno podigli. Znači, to je sad faktički njihovo privatno. Znači, politička, i sa nekim šumarom... Politička sa nekim, korupcija. Molim? Znači, politička korupcija. Neko im je dozvolio. Otprilike tako. Neki šumar iz Bačkog, Banatskog Karlovca, Aleksandar Stanojević, on recimo stoji iza ovi ljudi, on je ih doveo kod čobana i on sprovodi ono što oni nisu, neće, oni svaki dan dolazi. On obilazi, ako bi se slučajno čobani vratili, to je taj njihov neki šumar koji isto za neki dinar radi, za te, nazovimo, državna bezbednost, to su u stvari prevaranti i hoštapleri koji koriste. Jer danas svi nešto rade za državu, svi rade za dobrobit države, u stvari kradu i otimaju od ove države i od naroda. Ja sam otišao tamo, ljudi su mi ispričali, odveli me da vidi, ja sam se krstio i grozio, ono je strašno. Kad vi dobijete od pokrajinskog zavoda papire da možete, kad vi dobijete nacrtano gdje je šta, recimo ovaj čovjek Nikola je dobio ovo i njemu je dato, šta ja znam, to Volovska paša, lokalitet Volovska paša, to je ovo ovdje, njemu je to dato. Ne znam, Aleksandru je dato tamo gore prema Kovinu, iako je on od Kovina daleko. Ne znam, ovome Dmitroviću je data druga lokacija i oni faktički ne smetaju jedan drugome. Drugo, taj pokrajinski zavod zna da će te njihove ovce i koze i poneka krava u tom, s tim ovcama koja ide, da će oni to da krče, da neće se oteti ta trava, da neće postati danas sutra za 2-3 godine ako tu ne bude ovaca, koza, svinja, da te krave, ta trava će se oteti, tu će biti maltene prašuma. Da ne postane utrina tako kvalitetno zemljište. A to je jako lepa ispaša, koristi tim ljudima i koristi srpskom narodu. Taj srpski narod sutra možda ode u Dolovo da kupi tog ovčijeg sira, da kupi mlijeka i šta ti ja znam, kiselog mlijeka koji oni proizvode. Ne, jednostavno oni žive od toga, njima ova gospoda ne daju. E sad ja pitam i državu, danas ovo što pričam ovdje kod vas, ja pitam državu da li će ta država jednog momenta stati stvarno iza ti ljudi ili sve ono što Nedimović priča i što priča Marijan Rističević. Evo, Marijan Rističević je pre neki dan u subotu, tačnije u subotu 26. imao, slavio je 30 godina stranke. Stranka koja ja tvrdim da ne postoji, to je Srpska narodna stranka. U Beogradu su oni to slavili. Tvrdi mi čovjek on je bio iz Maradika. Seljačke stranke, je li tako? On je bio nekada... Seljačka narodna stranka. To. Seljačka narodna stranka. On je nju prisvojio i bio je član te stranke, ne može se kaže. Mm-hmm. Kako je on postao predsjednik, ja to ne znam, nisam ja nikad bio član Seljačke stranke. Ja sam bio u dve stranke, nije bitno sada to, bitno je za ovo. Tvrdi mi čovjek iz Maradika. Da iz Maradika otišlo, u stvari iz Indije autobus je otišao, jedan autobus ljudi, jer njegovo selo Novi Karlovac ili Sase, gdje on živi, pripada Indiji. Iz Novi Karlovaca, gdje on potekao, je došlo 15 ljudi. Iz Maradika 5, to je 20. I još 30 ljudi su skupili iz Indije i okolnih sela. Ali na koji način? Dobijali su po 2000 dinara i paket da bi došli. 2000 dinara i paket. Sad ti možeš da zamisliš, doktore moji dragi, o kakvim se ljudima radi koji su išli u Beograd da slušaju Marijana Rističevića, koji su dobili 2000 dinara.
taj moj prijatelj Živković iz Maradika, Slobodan Živković, zvani Popa iz Maradika, on me zvao i kaže, Čika Mile, juče sam zvao me u nedelju, kaže, Čika Mile, juče sam zaradio 2000 dinara i paket i vozao sam se autobusom. Gde to ima? Kaže, kod Marijana Rističevića. Vodio nas je u Beograd, došao je autobus, pokupio 15 iz Novih Karlovaca, 5 iz Maradika i ne znam koliko iz Indije i mi smo došli u Beograd, neka tamo hala, kaže, sala, tu nam je on pričao, kako sa jednog hektara zemlje, ako se radi kako treba, 10.000 evra može da ostane. E sad ja ne znam, verovatno je on radio sa Koluvijom, pa Jovanjicom, pa tu ostaje 10.000 evra. 10.000 evra, ne znam šta da sadi, da možda ostane sa hektara, to je tolika glupost i tolika laž i toliko lupetanje, to strašno. To strašno. Oni sada, Krkobabić, on trči sad po celoj Srbiji, otvara zadruge. Zašto ti otvoriš zadruge? Zašto ti otvoriš zadruge? Želi da obnovi selo. Svako selo ima zadrugu. Vratite samo seljacima zadruge. A prodate su. Prodate? A što su prodate? Kapitalizam. Evo, nije prodata, u Dolovu zadruga nije prodata. Data je Jovici Stanišiću, nekom njegovom čoveku, bio je tu nekad svoje vremeno. Da ne grešimo dušu, možda se ljudi lažno predstavljaju, pozivaju na Jovicu Stanišića. Možda, nek on to dokaže. Nek on lepo dođe kod vas i demantuje. Ili neka zove mene i da kaže, Mihajlo Ulemek, istina je ta, ja ću tebe da tužim, ili demantuj podhitno, to nije tako. Ali ljudi u Dolovu pričaju da je viđan tamo i da je on uzeo ekonomiju. Van sela je kilometar dva, ja nisam to baš toliko gledao koliko je. I da, baš juče kad sam bio tamo preključe, oni su tamo neko seno kosili i balirali, šta su radili. E, kaže, to je on uzeo na 99 godina. Ekonomiju na 99 godina. A vi znate da je kad je Jovica bio svemoćan, da je on mogao da uzme šta je hteo? Pa znam, brate. Pa kažu da nije. A šta to znači? A šta to znači svemoćan? Ček samo malo, šta to znači svemoćan? Pa zar nije bio? On je bio svemoćan u državnoj bezbednosti. Ali kakve veze ima na državne bezbednost sa lovom i sa ekonomijama? Kakve to ima veze i sa konjima? Pokojni Boca. Državna bezbednost ima mnogo velike veze sa lovom. Medić Boca je za njega kupao konje. Kakve veze ima državna bezbednost sa konjima? Ja cenim gospodina Jovicu Stanišića kao radnika državne bezbednosti, kao sposobnog čoveka, policajca, jer ponikao je, on je završio akademiju policijsku. Nije onaj kursista, on je završio, nije Slobodan Milošević bio glup, samo bio hoštapler, bio bezobrazan, a nije bio glup kada je njega stavio na čelo državne bezbednosti, uopšte nije bio glup. Jovica je to odrađivo kako treba, jedino Jovica je ispo glup kad je stavio Frenka Simatovića za njegovog zamenika, to ja ne znam zašto ga je stavio, jer Franko Simatović je Hrvat iz Dubrovnika da se bori za Srbiju, to samo budala možda poveruje, jel tako? Ali eto vidiš, ima, kažu i Hrvata, dobri, čak imam podatak da je Tomislav Bata Savatović Hrvat iz Imotskoga. Njegov brat koji se zove, a bogati, vidi sad nemam tu zapisano, njegov brat živi u Imotskom i ima neku fiktivnu adresu u Beogradu, dolazi povremeno ovde, ima hrvatski pasoš, hrvatske papire, sve. Jel imaju isto prezime ili ne? Molim? Jel imaju isto prezime ili isto, ne? Isto Savatović, isto prezime, samo ne znam kako se ona zove. Kako se ona zove, ova je Tomislava, to je lepo ime. Tomislav, šokačko ime, pravo. Pa dobro, i naš predsjednik se nekad Molim? Zvao. Pa i naš predsjednik se nekad tako zvao. Koji? Pa Nikolić. Ja ne znam jeboga kum koji mu je to dao. Jeboga kum koji mu je to dao. On je iz Kragujevca, Srbin. Ime Tomislav. Batočine, ime Tomislav, ni meni nije jasno, Tomislav ali dobro. Tomislav je šokačko ime 100%, ali o tom potom, nek to ide na račun kuma, razumeš? Pa vidi, kakvo mu ime, takav je i on.
A dobro, svi smo isti. Svi smo jedno. Pa svi smo isti, sva imena su ista, tako da... Izvini, molim te, ako ti mene smatraš istim kao i tog Tomislava... Ne, on... mislim na imena, to mešaju se. A nije se, isto, ne može biti Tomislav i Mihajlo isto. Dobro, mislim... Ili Tomislav i Đorđe nije isto, da? Nije. Je li ima neki Đorđe Hrvat? Iščuo za nekog Đorđa Hrvata? Nisam. A Tomislava ima svaki treći, četvrti je. Josip, Tomislav i tako. I sin kralja Aleksandra je bio Tomislav. Jel? Tomislav Karađorđević, da, nema da, veze. Da, ajde. Ajde, ne pričamo mnogo o tome. Vidim da baš nisi zadovoljan, nije bitno. Ne. Nije bitno. Interesuje me samo ovo, dakle, kao u slučaju Cece koja nije samo... Koja nije samo pevačica, imamo Jovicu Stanišića koji nije samo obezbedljak, već očigledno je postao i biznismen. Tako je. A zašto? Pitam ja vas. Gospodine Stanišiću, vi ste za ovu državu dali dosta. Vi ste se i borili za ovu državu. Niste direktno pucali, ali si pravio tamo neke formacije vojne, komandovao si, govorio šta, kako, gde li si poznavao, dobar, jel? Išao si tamo i po inostranstvu, zastupao si Srbiju i šta ja znam, tebi hvala za to. I ti vjerovatno danas treba da imaš jednu pravu penziju za to i da uživaš u toj penziji, a ne da ti ideš da uzimaš. Možda on nema veze s tim. Možda on uopšte nema veze s tim. Ima veze sa tom zadrugom i ima vilu, vikendicu u selu Mramorak, koji održavaju dva policajca u penziji, to ima veze. To ne može niko da me ubedi, to sam video. I tu njegovu vikendicu, išao sam i tamo, lepa jedna vikendica. O tom potom neka ima. Neka ima. Ali ne treba tebi vikendica da je održavaju dva policajca. Tebi treba jedna mala vikendica da odeš da odmoriš svoj mozak, koji je već umoran od svega i svačega, jel? A ne da ti tamo se brineš o konjima, brineš se ko će doći, ako nije neka druga priča. A koja bi to druga priča bila? Pa! Svašta su radili za vreme rata, svašta su radili i pre rata, svašta rade posle rata. Na šta sumnjate, slobodno recite? Pa sumnjam, brate moj, na trgovinu drogom i na ostale stvari, na trgovinu nedozvoljenim, imaš i još uvek robe koja je nedozvoljena u ovoj državi Srbiji. Pa, brate moj, rođeni, vidi, ta Deliblatska peščara, oko nje je Vršac, Kovin, Bela crkva, Pančevo, Beograd, pa i Zrenjanin, i on je daleko, on je 30 km Deliblatske peščare, 30 km. A ona je u sredini, a ovo su sve okolo. Znaš šta, večeras će doći dva džipa i doneti to i to, ti ćeš doći odatle, ti odatle, tamo ima puteva jako mnogo, jel? Ulaze u tu Deliblatsku peščaru jako mnogo. Znači, možda dobra uđeš, pozicija za distribuciju. Možda uđeš od Devojačkog bunara, možda uđeš od Mramorka, možeš da uđeš od Dolova, možda da uđeš od mame mamine, jel? I svi putevi se sastaju na Deliblatskoj peščari. Znači, Deliblatska... Pa će kasti ko čeke te i te, tamo će biti to i to, idi, dođi, uzmi, ostavi to, hvala, doviđenja. To su moje pretpostavke, ništa ja ne tvrdim. Ali kad vidim ko je sve tu umešan, pazi još jedan podatak. U sve te šume i u sve te peščare ima jedna kafana kod Đoke. Jer tu ima nešto i vikendica oko te kafane i tu ima jedna lepa kafana sa lepom velikom terasom. Jedan prijatan gospodin drži to, ima on tamo i da se pojede, da se popije. Ja sam lično jeo tamo kolenice koje su odlične. Malo su slanije bile, bar za mene, ali su odlične. Sediš, brate moj, u šumi, čuješ ptice, čuješ ovo, čuješ ono, jedeš, piješ, priroda, čudo. I on je čovjek, a što ne bi dovoljio muziku? Što ne bi dovoljio muziku? Nek malo muzika uveče, jer to je par kilometara od sela. A od svakog grada je, šta ja znam koliko. U šumi ne čuje se nigde ništa, nikom ne smeta. Jedino ako smeta... Pticama ne mogu da spavaju ili šakalima koji se sad pojavili pre par godina, razumeš, ako njima smeta. Oni su njemu zabranili živu muziku. Kome smeta? Pa smeta ovima koji dolaze. Jer oni tu udaraju, moraju da prođu, to je jedan od glavnih puteva pored njegove kafane. I sad znaš kako je, na muziku ćeš doći i ti, doću i ja,
i još tamo neki iz Dolova, iz Mramorka, iz Boga Oca, i možda će vidjeti nekog za koga znaju da radi to što radi. Otkud on sad da je prošao? Gdje on ide? Jel? Zabranili su čovjeku živu muziku. I brane čobanima. Jer vidite, čobani, on nema šta da doživi sem ovaca. On je ceo dan kod ovaca. Kad pomuze 200 komada ovaca, on jedva čeka da ide kući, da se istušira neki put i zaboravi, pa legne umoran, jel? I sad kaže on ženi ili ocu ili sinu, pričaju. Kaže, juče sam, dok sam čuo ovce, džip takav i takav prošao, to je već treći put kako dolazi neki BG. Ne zna on da li je to Pajero, da li je to Toyota, da li je to, ne znam, Kia, ovo ono, ali zna da je BG i da je crvene boje ili zelene boje. Jedan isti, s naočarima, jedan sa istim džipom. Šta taj dolazi? Nije pitao da kupi jagnje, nije stao nigde, produžio je kod te čeke, tamo je nešto s nekim dogovarao, jel? E, to ne treba da se vidi. Ali recimo sada da od toga svega što Mile Ulemek priča, da je to Mila Ulemeka lupetanje, od tog svega da bacimo to sve u voda. To ništa nije tačno. Kome smetaju ti čobani? Koji žive od te trave, koji žive od toga, kome oni smetaju? Zašto ta država Srbija ne kaže stante? Stante, gospodo, jer taj pokrajinski zavod za zaštitu zna za ovo. Pošto su oni žalili, išao je ovaj Nikola u zavod. Kaže, kome ste vi dali još dozvolu? Nikome. A niko nije reagovao. Niko nije reagovao. I taj Saša iz Kovina, i on je išao tamo se žali. I on zna da ovi ljudi, on ne zna da oni nisu, da li su oni u državno, on je došao do toga da su oni neke crvene beretke, neki bogovi, i on je išao se žali. Pa ne, znate, mi moramo tu, ovo, ono, to je, znate, kućica, ne znam, niz gasa, ne, lupetaju bez veze, pa to treba da se skloni, pa nama to smeta. Ne znaju šta da mu kažu, a on čovjek je prisutan sa svojom stokom 20 godina tu. I sada mora da se skloni odatle. Znači da tu nešto smrdi, znači da država ne stoji iza ti pošteni seljaka. I ako neko ne preduzme, ti seljaci danas sutra prodati ovce na klanje, i normalno ići negdje da rade za 30-40 hiljada, neće oni umreti, a neće živjeti onako kako je. I na kraju ni država nikakve neće imati koristi od njih, a do sad je imala. Pravimo pauzu, na polovini smo emisije, idemo na reklame, pa se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Ponovno smo u studiju KTV televizije, nastavljamo razgovor sa Mihajlom Ulemekom. Ispričali smo šta se dešava u Dolovu, da ispričamo šta se dešava u Staroj Pazovi, kako je policija opremljena tamo, da li se odaziva pozivima građana, šta se desilo? Pa vidi ovako, koliko su oni opremljeni, ja to ne znam, ja samo znam da ranije nisu bili nikako opremljeni, sad je on penzioner, dopuđa neki koji je radio, on je meni pokazivao da su terali neke stojadine, polomljena sedišta, pa stave šamlicu pozadi da možda se nagne i šta ja znam. Kako su oni sad opremljeni, ja ne znam. Ali, da rade sve i svašta, to znam. Znam par policajaca koji daju pare pod kamatu, znam policajca koji ima svoju rentakar koja nigdje nije prijavljena, izdaje vozila, taj isti policajac svakog momenta 20 vozila ima na prodaju. Znam da je tri inspektora iz opštine Stara Pazova napustilo, tri inspektora za privredni kriminal napustili su SUP i prešli su u opštinu kao neki tamo načelnici, šta ti ja znam. To je Kovrlija Bojan, Uzelac i još neka Sena, ne znam kako se preziva, prezivala se ranije Rila, kako se preziva devojački, ne znam. Oni su bili, svi troje su bili inspektori za privredni kriminal, danas su u opštini rade, zbog čega su oni to napustili, ja to ne znam. Ali uglavnom, sad se pre neki dan desilo nešto najnovije.
samo da potražim ovim mojim papirićima. Kunić Snežana iz Golubinaca. To je jedna sirotica koja ima 43-44 godine, ima dvoje, troje dece, sirotinja, radi u Čistoći u Staroj Pazovi, stvari tamo je u Golubincima, čisti centar i ostalo. Jedna vredna žena, bez muža, živi sa svekrom, svekar ide na dve štake, kuća im prokišnjava. Znači, teška sirotinja. A da izmine ovaj srpski narod, samo na sirotinju i zec kurac diže. Tako je i ovdje. U svoj toj nesreći njenoj, kraje maja, tamo negdje 28.9. krenula je na posao. Da li ona prelazila ulicu, šta je bilo? Ja to ne znam, ali samo znam da je udario kombi koji je prevozio radnike. Taj kombi je zrenjaninske registracija, vozio je dečko bez dozvole, a pored njega sedeo je otac. Čak i vozilo nije imalo saobraćajnu knjižicu. Vozi radnike, verovatno te na pruzi, šta ja znam što rade, oni tako iznajmljuju te kombije i eto, tu nema milicije, pošto je put Stara Pazova-Golubinci zatvoren zbog izgradnje nekog nadvožnjaka, zbog brze pruge, jer čuo se da ćemo za 40 minuta biti u Subotici, šta ja znam, to će biti strašno. Nećemo ni koristiti više ni vozila, ništa, samo na voz. E sad jedino kod mene u ulici nema pruga, pa ne znam kako ću ja otići do glavne željezničke stanice, jel? I nju je udario kombi. Udario je pred prodavnicom i ona žena koja radi u prodavnici, jer ta Lukijeva prodavnica počinje već u 6 sati da radi i ona žena kad je vidjela, ona brže bolje pozove policiju. Sad, otkud ženski glas, ja ne znam, a pošto ima sad dosta i žena u policiji, ja znam 2-3 tamo, javio se ženski glas i kad je ona rekla udarena je žena, daj pošaljite hitnu i nek dođe policija na uviđaj, kaže, nemamo mi dovoljno policije i ne mogu da dođu. Znam, kaže, koga mi da zovem? Kaže, zovite Mitrovicu. Stara Pazova od Golubinaca 7 km, a Mitrovica je 33 manje 7, 26 i ovamo 10-36 km od Golubinaca. Jer Mitrovica je od Stare Pazove 40 i nešto, znači oko 35-6 km. Ovi na 7 km ne mogu da dođu, ali ovi iz Mitrovice će doći. I ona pozove Mitrovicu i Mitrovica onda nazove, ima Mitrovica šalje ove sa motorima, obilaze ta sela, jedan sa motorom je došao i izvršio uviđaj. Vidite, kad je saobraćajka, vi ne znate da li je njoj noga polomljena, ruka, to je teška telesna povreda, ne mora ona da bude mrtva, ne mora ona da bude ne znam ni ja šta. Ona je povređena. Znači, treba da dođe i sudija i inspektor, taj koji o saobraćaju nešto zna, i patrola. Da. Niko to ništa snimio nije. Samo je došao taj na motoru, uzeo podatke, nju su privatnim kolima prebacili u ambulantu. Nisu mi rekli da li u Rumu, da li u Mitrovicu. U Staru Pazovu sigurno nisu, jer put je zatvoren. Ima u stvari put, letnji put koji ide okolo ili preko Inđije. Gdje su nju transportovali, ja ne znam. Uglavnom, Stara Pazova nije izašla na saobraćajku kod Golubinaca. To je 7 km. Znači, u Golubincima sad možda se dešava šta hoćeš. Milicija ne može, radi se nadvožnjak. Ne mogu oni preko Inđije, ne mogu oni preko letnjeg puta da idu. Jer to je, znaš, tu je bliže Mitrovica. Manje je 40 km nego 7, ili tako, to je manje. Sad po novom. Po kojoj matematici? Po novoj matematici je to sad manje. Tako šta vam to govori? Molim? Šta vam to govori? Govori nam da država Srbija nema ni vlast, ni vladu, ni policiju. Peto, ko nam je ministar? Ko nam je ministar? Čovjek koji nije služio vojsku, a bio je vojni ministar. Jel? E, policija, postoji razlika u samom mnogo od vojske.
Policija se ne razlikuje mnogo od vojske. I ona je u uniformi, i ona barata s oružjem, i ona ima neke, jel, radnje koje se kose sa vojnima, ne kose, neko koje su približne vojnima i šta ti ja znam. I sad taj čovjek koji je ljubimac našeg dragog predsjednika, vidim da ga voli, ili je ošišao se, normalno, ranije je on puštao kosu da sakrije one velike uši, jel? Sad se čovjek ošišao, vidim da mu je čovjek od velikog poverenja, da ga svuda, gdje god vidim predsjednika, vidim i njega iza leđa, on od Gašića i ovog se ne razdvaja. Ne znam da li će gospodina Stefanovića ostaviti, šta će s njim biti, ne interesuje, to je njegovo, jer on je birao, to su njegovi ljudi, vidim koliko su od poverenja i prisluškuju ga i svašta mu rade. Pa, brate moji rođeni, šta će tu do kraja se izleći, ja ne znam, ali da to sve valja, ne valja. Ne valja. Mi pričamo jednu priču, a radimo sasvim deseto. Sasvim deseto. Mi, brate, plate su nam strašne, živimo lepo. Pa izvinite, gospodine predsjedniče, ako građani države Srbije žive lepo, čemu narodne kuhinje? Čemu narodne kuhinje? Stara Pazova ima narodnu kuhinju. Beograd ima 10 narodnih kuhinja, Novi Sad toliko. Svako veće mjesto ima narodne kuhinje. Svaki dan gledam, posle dnevnika, ukucajte SMS na 1033 da pomognete gladnima na Kosovu. Pa puna su vam usta Kosova i dajete na Kosovo. Otkud vam gladni na Kosovu? Otkud vama gladni na Kosovu kad vi stalno, gospodine Vučiću, šaljete preko te srpske liste i preko ti srpski ministara na Kosovu, onoga Simića i ne znam kako su onaj drugi, ima i koliko hoćeš, malo koji dan su u Skupštini, eno vidite gore, to su narodni heroji, oni su više u Beogradu nego na Kosovu. Pa kad vi toliko ulažete u Kosovu, zašto vi onda kukate da mi kucamo SMS, ja ne znam ni ukucati. Ja sam toliko glup i priznajem, ne znam ukucati i žao mi, ja bi dao neki dinar. Ali, brate, ako mi lepo živimo, šta će nama narodne kuhinje? Šta će nama prosjaci? To je prosjačenje. Mi smo prvi u regionu. E sad ne znam da li od dole ili od gore. Kako oni to gledaju? Prvi u regionu. Za čega? Prvi u sleparinju. Mi smo prvi u sleparinju, brate moj. Kako, bre, čoveče, lep život? Koji lep život? Pitaj mene kako živim sa 20.000 penzije. Moja penzija je 20.000. Vučićev otac ima 120. I ima kuću u Jajincima. Ono nije kuća, ne kućerina. A ja imam 20.000 penzije. Unuk čim je završio srednju školu, zaposlio sam ga kod kamenoresa u Vojku dok nije dobio posao svoj. Završio je srednju medicinsku. Dok nije dobio svoj posao, radio kod kamenoresa, ne stidim se da kažem. Sina su mi isterali iz škole, eno ga radi kao vozač. Ali radimo svi. Svi radimo. Ne čekam da mi neko, evo ovo sada, koliko oni misle o Srbiji, oni nas podcenjuju gdje god se okrenemo. 3000 dinara oni daju penzionerima. 3000 dinara. Pa čekaj, sam ja toliki slepac da me ti kupiš za 3000. Eno moje pare, neka proveri kogod hoće, sa današnjim danom pa nadalje, neka proveri. Ja dobijam penziju, poštar mi donosi. I kaže, ne znam ko je rekao, pa kaže, jel si dobio one 3000 što daju penzionere? Nemam pojma, dobio sam penziju. Kaže ovaj mali poštar, ne kaže, vama je otvoren račun u poštanskoj štedionici. Kakav račun? Namenski. Namenski, da, namenski. Kakav namenski? Tamo su vaše 3000. Nikada, dok god sam živ, te 3000 uzeti neću. Zašto? Što ti mene podcenjuješ? Ti mene kupiš za 3000? Da sutra mi kažeš, pa čekaj, ja sam te pomogao, ja sam ti dao sramota da ne glasaš za mene. Neću glasati za tebe, gospodine Vučiću, nikada. To je jedno. Drugo, da ti mene kupuješ za 3000. Vakcina. Ja sam izjavio u prošloj emisiji kod vas kako sam, zahvaljujući lekarima u Batajnici, ozdravio i kako sam danas živ i kako su lekari tamo divni i sestre i kako je bolnica divna i ja ću se vakcinisati. Nisam se vakcinisao. Je znaš zašto?
Zato što daju 30. Što daju 3.500. Ne, ne, pustiti, nemojte davati, pustiti mene da jedem se vakcinišem, ako ja smatram da treba se vakcinišem. Nemojte meni davati 3.500. Sirotinja navalila, brate moj. Koliko god se njih vakcinisalo bez para za 3 meseca, toliko se s parama vakcinisalo za 8 dana. I šta vam to kaže? Kaže da narod nema para, da je narod u krizi, u bedi živi, da mu 3.000 znači mnogo. Ali... Izvini, gospodine predsjedniče, meni 3.000 ne znače ništa, ja imam prijatelje, sam stekao sad u Dolovu, ako ne dozvoljavaju ovi iz državne bezbednosti da pasu ovce, iću ja da pasem, neću biti gladan. Imam, hvala Bogu, dobru vilicu, napravio mi zubika iz Stare Pazove, za 50 evra veštačku vilicu, ja ću da pasem u Dolovu. Koliko, ali, koliko vaših vršnjaka glasa za Vučića u Pazovi? Pa vidi ti kažem, ne bi ja pitao nikoga. I ne znam ko glasa, ja neću sigurno glasati, nisam ni glasao, neću sigurno glasati. Po, pošto ste izašli na izbore, Vučić, ne, na izbore pre godinu i pol dana, Vučić je ubedljivo pobedio i u Pazovi i u drugim mestima. On će ubedljivo da pobedi i kod nas je i Tito pobedio ubedljivo. Kod nas je i Tito pobedio ubedljivo. Vojvodina je specifična. U Vojvodini živi sve i svašta. U Vojvodini žive ljudi, rađaju se ljudi koji ne znaju srpski jezik. Vi imate Mađare u Adi, u Molu, u Temerinu, koji ne zna srpski jezik, a rođen ovde. Rođen u Srbiji, to jest u Vojvodini. I on će da glasa za koga? Za ono koje je na vlasti. Njega niko ne dira, on je za njega glasao i njemu je lepo. A to što Orban šalje pare Mađarima, pa oni grade ovde šta grade i dižu se i kupuju od Srba seljaka zemlju, to je jako lepo. Sutra, kada i to malo Srba u Temerinu i u Adi i u Molu izumre, onda će Mađari da kažu, počekajte ljudi, ovde sve žive Mađari, ovo je Mađarska. Lako je nju pripojiti, kao što Šiptari pripajaju Kosovo, Albaniji, a mi pričamo da je to naše. A kud odaste sa Vučića na Mađare? Pa prvo ga Srbi glasaju, a ne Mađari. A kud odaste sa... Pa glasaju Mađari isto, pa, i oni glasaju. Srbi ne glasaju. Pa glasaju i Srbi. Ajte, udrite na Srbe. Srbi glasaju zato što su glupi. Ja se izvinjavam svim Srbima. A oni su glupi, oni ne znaju zašto glasaju. Glasaju za 3.000. Možda su samo potkupljivi, nisu glupi. Glasaju za 3.000, mi smo potkupljiv narod. Ja se sećam kad smo se izjašnjavali u opštini Stara Pazova da li ćemo za Džokeja ili ćemo za Mojića, dođe čovjek i kaže, izvinite, molim vas, gdje treba ja da glasam za Mojića, evo dobio sam 2.000. To se desilo u Surduku. Dobio sam 2.000. Znači, ti danas Srbina možda kupiš kad hoćeš. E ako nije dovoljno 2, onda je 3, evo Marijan je doveo, 500 ljudi je doveo po 2.000 i paket. Eto, šta je kod nas? Samo ponudi neki dinar i nema problema. Imaš Srbina gde. Ali to je sramota. To je sramota. Ajde se vratimo na policiju. Ajde. Time završimo ovaj ajde deo. Ajde da se vratimo gde god hoćeš. Dakle, bio je ministar Nebojša Stefanović. Sada jeste. Je ministar vojni. Naprednjaci ga optužuju da je prisluškivao predsjednika. Traže njegovu smenu. Da. Dao je ostavku na mesto predsjednika gradskog odbora. Pre par nedelja bio je dan policije. Pored Vučića sedeo je Vulin, pored Vučića je sedeo i Nebojša Stefanović. Šta možemo da zaključimo? Da je čovjek koji je prisluškivao predsjednika i dalje uz predsjednika, ili ga i dalje presluškuje, ili ovaj ne sme da ga smeni? Vidi, da li sme, da li ne sme, sad moram da umešam i drugu stvar. Koliko vremena Vučić viče na Đilasa, na Mariniku Tepić, na ove lopove? A svi su zajedno radili. On već godinama ne sme da ga uhapsi. Zašto ne sme? Zato što jedni od drugima sve znaju. Kaže, nema dokaza. Ima dokaza koliko hoćeš. Ima dokaza koliko hoćeš. Ali oni su svi zajedno radili. I ako njega sutra uhapse, on će da priča za ovoga. I tako je i ovde. Hajde da malo, jer mi jako kratko pamtimo. Mi smo kao ribe, pamtimo 8 sekundi. Razumeš? Mi ne pamtimo šta je juče bilo, ko nam je jebao mater, ko je šta. Mi smo jako brzo zaboravili švabama šta su nam radili.
Mi smo do juče bili svi Jugosloveni, preko noći smo postali svi Srbi. Znači, mi jako, jako malo pamtimo. Mi Srbi smo kao ribe, pamtimo 8 sekundi. Ajde, sačekaj malo, sedi Stefanoviću tu, sedi i ti Vulin ovde. Ovi će zaboraviti šta je bilo pre neki dan da se mi prisluškivo. Izmislit ćemo neku drugu aferu, evo sad ovi 51 je uhapšen, sad ćemo se okrenuti njima, već sad Belivuk nije više interesantan, zato što sad tu treba uhapsiti Hrkalovićku, treba uhapsiti Kokezu, treba uhapsiti onog debeloga, kako se zove, potpredsjednika, treba tu uhapsiti mnogo veći kriminalaca i mnogo veći zverki, daj da to sad sklonimo, razumeš? Ostaće Belivuk i ovi njegovi sitne ribe, ti koji su sitni, ko je Belivuk? Nema ni oca ni mater, dečko odrastao na ulici, tata ubio mamu, ubio i sebe, ubio i babu i šta ja znam. Belivuk odrastao na ulici, živeo 30 godina, sad će sljedeći 30 živjeti u zatvoru, nema problema. Preće u pozadinske radnike, ili će primati, ili će davati, bit će mu lepo, jel? I nema problema. Ovi koji su stručnjaci, da naprave ponovo takvu grupu, jer ovo je sad druga grupa od 90. neke, kad je bio Zemunski klan, ovo je sad druga jača grupa kriminalaca, samo što su ovi preterali, ovi su im leli, oni su samo ubijali, ovi su im leli, jel? Ovaj sad Vuli nešto preti, dajte nam te barabe što tuku žene. Čekaj, zemljače, ko si ti da tebi daju? Ko si ti? Ti si ministar policije, narediš policiji da hapsi i da privodi u sud, a ne ti da i tučeš i da i maltretiraš, nazivaš barabama. Možda je ta žena neko đubre drogirano, koje je izazvalo muža, pa je muž pripičio jednu šamarčinu. I on ide, brate moj... Bez opravdavanja nasilja. Molim, ne opravdavam ja nasilje. Bez opravdavanja nasilje. Ali izvini, molim te. Ne sme ruka na ženu da se digne... Doktore, noga da. Znači, noga da, ruku nikako noga da. Ništa. Doktore, ništa. Izvini, molim te, ja sam u mom usranom životu upoznao dosta žena. I ja i ovakvi, isto. I onakvi. I ja isto. I žena izazovete, šta da radiš? Ništa, nekad... udri u zid. Nju. U zid. Ne, nego sebe. Sebe? A što bi ja sebe udarao? Pa, ona me zajebala. Ako smo budala da dozvolimo da nas takva žena to radi u sebe uzim. Doktore, samo pederi mogu bez žena. Normalni ljudi ne mogu bez žena. Ređi na drugu ženu. Ja izvini, nisam peder. Ređi na drugu izvini, ženu. Izvini, ja se neću tebi udvarati, ja nisam peder. Hvala Bogu. Znači... Ja sam prelazio na druge žene. Ako žena... Pa prelazio na druge žene. Znam, brate moj, ali ima tu neke emocije, neki sranja, pa je... Kod mene nema, u pravu si, ali ima kod drugi kod koji ima. E, pa ti... Jer ja sam od onih koji pričam da je ljubav izmislila sirotinja. Zna se zbog čega, šta, kako i nije bitno. Kod mene nema emocija, ali ima kod drugi. On je zaljubljen kao tetreb u tu ženu i ona ga zajebava. I njemu na kraju pukao film, zviznuo šamarčinu, ajde on u zatvor, ona i dalje... Bude emotivan u zatvoru. Razumem. Rekli ste šta se radi u zatvoru, pa nek tamo bude emotivan. E, znači, Burazeru moj, ne možeš ti Vulinu da zoveš tamo nekoga da ti daj dovete te barabe kod mene, ko si ti? Ko si ti? Drugo, ti ne znaš ni šta je vojska. Pa čekaj, bre zemljače, ti si pošten. Pa ni dan danas, ja sam te pre par mjeseci prozvao za one pare od tetke, ni dan danas nikom nisi objasnio sa tim parama. Ti za mene, Vulinu, nisi pošten. Gospodine Vulinu, ti za mene nisi pošten. Neću da kažem. Nešto drugo, neće da kažem ni da je on lopo, ništa za mene nije pošten. Čim je on pokušao da srpskom narodu zamaže oči sa nekim odlascima u Kanadu, dolascima po 10.000 i tako 20 puta da bi kupio stan. Pa izvini smo, baš toliko glupi. Jesmo glupi, ali baš toliko nismo. A izgleda da jesmo i glupi. Za to vam odajem prije. Mogu da kažem, za to smo zaista glupi. Nismo samo glupi podkupljivi, smo. Nego smo... Taj Stefanović... On sad tu sedi, ima on neke zasluge kod Vučića, pa ne može ovaj tek tako da ga otera. U istu tiku su tolke godine duvali, verovatno. Ja sam bio na jednom slavlju gdje smo spomenuli tamo nekoga bivšega i jedna žena kaže, neće to biti tako, znaš, on drži sve njih u šaci. Svi oni jedan drugog drže u šaki. Svi oni jednak drugog imaju. Jer svi su oni zajedno duvali godinama. Godinama. Šta će Vučić u koaliciji sa Dačićem? Kad on sam osvoji i sam možda formira vladu. Šta će njemu koalicija sa ovim
Markovićem Palmom. A šta Palma zna o Vučiću, pa Vučić ne sme da ga zna? A šta ne zna? A šta ne zna? Vidi, bogati, a šta pa ne zna? Je li bilo prostitucije u Jagodini? Molim, ja to ne znam. Ja... Vi ste držali kafanu, vi ste držali kafanu, znate šta znači ugostiteljstvo, znate šta znači politička prostitucija. Ovo je na malo višem nivou. Ugostiteljstvo bez dobrih žena i bez kvalitetnih kurvi ne može da bude ugostiteljstvo. Znači, bez kvalitetnih kurvi. Ja znam 4-5 naše pevačica po koje su slati avioni. Čak po jednu je Milo Đukanović. Jako dobro, lepu ženu u to vreme i sad je još uvek lepa. Slao je avion po nju. Mogu samo da kažem da je plavuša. I dan danas. I onda je bila plavuša i dan danas. Milo Đukanović je slao avion po nju. Jel to nije prostitucija? A? Pa to znači da nisu one samo pevačice kao što ni Ceca nije. Nikad i nisu ni bile samo pevačice. Evo ja još nešto znam. Ona je sad žena u godinama, neću da je imenujem, sramota je. Udata je, ima brak, ima decu. Lično Mihajlo Ulemek je na volanu u Staroj Pazovi izvesnu lepu sumu novaca od jednog gospodina dao da bi bila to veče s njim. Isto pevačica? Pevačica. I to danas pevačica cenjena. U to vreme nije bila, u to vreme je bila onako lepuškaska, zgodna i lepo pevala. Niko nije znao da će ona sutra imati koje kakve ploče i CD i već kako se to zove, ja ne znam. To je bilo tamo neki 80. godina, između 70. i 80. kada je Mihajlo Ulemek podneo lepu sumu novaca od jednog gospodina da bi ona bila to veče s njim. Znači i to ja znam. Prostitucija. Od kako je kafane, kaže ona jedan, ali je nekad Beč imao prave kurve, jel da? Ne samo Beč, svaki veći grad, svaka varošica je imala svoje kurve i od kako je sveta i veka, krivog drveta, kerova i kurvi neće nestati sa ovog sveta. Znači, krivog drveta, kerovi, to su psi, i kurvi neće nestati sa ovog sveta. Bez kurvi nema ništa. Pa šta ti da kažeš za ove starlete i blogerke? Da su one poštene? Da su one poštene? Dobro, šta je ono? Eno, pohapsili u Crnoj Gori, pohapsili u Bosni. Ne, nije to prostitucija, mi smo se tamo našli, eto, malo da diskutujemo o politici, znaš, Dodik je bio u Srbiji, pa eto da vidimo šta je on radio u Srbiji. Alo, bre, zemljače, sve kurva do kurve. Sve kurva do kurve. Samo zavisi koliko je para u igri, da li će biti za 200 ili za 300 ili za 500 evra. Gde je Palma u svemu tome? Ja ne znam gde je Palma, ne mogu za njega, nemam, ja sam s njim davno, mi se poznajemo, ali nismo dugo godina, neću da govorim za čoveka o kojem nemam nikako mišljenje i koji živi neki svoj život, koji ja ne prihvatam to što on priča, da je on stvorio ovo i ono, magarca stavi u Jagodinu, u Staru Pazovu da bude predsjednik, on će biti dobar predsjednik jer je narod čestit i radi i to može uvek da imaš sve. Tako da ja, ne mogu ja da kažem, Palma je tamo dovodio, ja znam samo da vodi ljude sve u Beč, da bi njegov hotel u Beču lepo radio, to znam. A inače, da li on dovodio kurve, da li nije, to ja ne mogu da tvrdim. Dima, dima, verovatno će sutra buknuti i vatra, samo treba da budu blizu vatrogasci, pa to ugase na vreme i nema problema. Ali smijem da tvrdim, gde god je kafana, da tu ima kurvi i da bez kurvi ne može to da se isto tako politika. Kažu ljudi, neka mi izvinu gospoda Romi, ljudi kažu ovako. Cigan, kad dođe do novaca, šta uradi prvo? Kupi belog Mercedesa. Ne, prvo se ugoji, da vide ljudi da ima da jede. Onda kupi belog Mercedesa, obuče belo odelo i nađe belu švalerku. A te kurvetine, da li su one bele, da li su plave, mislim te naše Srpkinje, ne ciganke, Romkinje, one, brate, za pare jebaće se i sa konjom, a ne sa ciganom. Razumeš? Neće on ciganku, nije njemu interesantno. Ono će belu švalerku.
Znači, i cigan kad dođe do novaca, e tako i ovi. Di je politika? Di su novci? Tu su i kurve. Tu su i kurve. Okay. One prate to obavezno. Pravimo pauzu, idemo na reklame, onda završne deo emisije bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, polako privodimo kraju razgovor sa Mihajlom Ulemekom. Kad smo već kod politike, kod prostitucije, kod laganja i kod nemorala, hajmo da pričamo o jednom liku koji je paradigma onome šta nam se dešava. Vi ste u prethodnoj emisiji govorili o izvesnom Kruževiću, o njegovoj diplomi, o srednjoj školi, o sudskom procesu koji se vodi, koji je zaista jedna specifična situacija. Šta ima novo u vezi tog gospodina? A mislim, on nije interesantan kao on sam, ali već prikazuje vreme u kojem živimo. Gospodin Kružević, to je onaj gospodin koji je mene tužio za diplomu srednje škole, pa je doneo diplomu diplomirani ekonomista koji je postao za 7 meseci, jel? Na tom istom fakultetu je i Tomislav Radomira Nikolić, na tom istom fakultetu, ne istom, nego Univerzitet Unio Nikola Tesla, je diplomirao i Kovačević Aleksandra Neđo, isto za 7-8 meseci. I sad suđenje je bilo jedno, na koje nije došao, donio ovu diplomu. E onda drugo suđenje, koje je održano 4.6.21. godine, u 9 sati u Staroj Pazovi, opet nije pristupio gospodin, pristupila je njegova braniteljka i ustala je da kaže da on nije mogao da dođe, pošto on ima jako mnogo zaduženja, ali je donela jedan podnesak. Piše tužilac Kružević Srđan, tuženi Ulo Mihajlo, podnesak tužioca. I kaže ovako, tužilac nije mogao da pronađe diplomu o završenoj srednjoj školi, pa se obratio školi da mu izda duplikat. Za izdavanje duplikata je neophodno platiti veoma visoke takse. 6.000, koliko biš? Ja ne znam koliko je to visoke, ali znam da Srđan Kružević tera da je on ovog momenta direktor Vojvodina vode, da je i dalje u Staroj Pazovi alfa i omega, on kad uđe u Staru Pazovu, onda i predsjednik opštine stoji mirno, onda taj dan predsjednik opštine, gospodin Đokej, nije predsjednik opštine, nego je Srđan Kružević, on tamo zapošljava žene iz Novog Sada, dovodi svaka žena koja se ne sviđa Novi Sad, koja je potrošila Novi Sad, došla je u Staru Pazovu, kao neka Elero Zvezdana i još tamo neke koje su, jedna je u Poletarcu, druga je u školi u Vojki, treća je bila PR u opštini, sada je tamo u turističkoj agenciji, šta ti ja znam, 3, 4, 5 žena je već dosta zaposlio. On ovog momenta vozi 2 džipa, jedan je Porsche Cayenne koji košta 100.000, 5.000 gore, 5.000 dole, i pohvalio se jednom privatnom mesaru u kojem svake subote odlazi po meso, ajde izađi da vidiš kakav kupio nov džip, kupio je novog BMW-a. I taj novi BMW džip košta oko 100.000. Čovek koji ima 2 vozila od 200.000, koji ima farmu ovaca u Buđanovcima od 500 komada matičnog jata, stada, matičnog stada, jato je golubovi, a stado je ovce, koji plata ko zna kolika je, koji je pre toga bio direktor elektrodistribucije u Novom Sadu, koji je bio u 15 stranaka i kod Palme i kod gospođe iz Novog Sada, ove, što je bila jedno vreme predsjednica Skupštine, Maje Gojković, i kod, šta ja znam, sad je u SNS, on kaže, za izdavanje duplikata je neophodno platiti veoma visoke takse. Pa predlažemo, on i njegov advokat, da sud neophodne podatke zatraži službenim putem kako ne bismo bespotrebno uvećavali troškove postupka. Čekaj, zemljače, jesi ti toliko siguran da ćeš ti taj sud dobiti kad ti
I da se sigurno ćeš dobiti, što bi ti onda branio mene od troškova? Vi ćete platiti. Što ja ću platiti? Što bi ti branio mene od troškova? Ne, on nema diplomu. On ne može da je nađe. Koliko je to njegov stan? Kolika je to njegova kuća u Kamenici? Kad on ima, on ima toliko diploma. On je kupovao, gdje god se šta prodavalo od tih papira, on je kupovao. I između tih papira, verovatno je zaturio, šta će mi srednja škola, on je nju zgužvao i bacio. E viš sad mu treba, a ne može da plati čovjek taksu. Kaže, predlažem da se sud službenim putem obrati elektrotehničkoj školi Mihajlo Pupin u Novom Sadu, ulica Putočka, broj 17, i da zatraži sljedeće informacije. Da li je Sržan Kružević, broj, matični broj, bio njihov đak, kada je upisao i kada završio školu, da li imao prekid u školovanju? On to traži od suda. Gospodin Srđan Krušević, jer on ne može da nađe svoju diplomu. Ali je zato našao Palmu da bude kod njega član, pa je našao Maju Gojković, pa je našao socijalista, on je bio i socijalistima, pa je našao na kraju SNS. On, brate moj, kad uđe u opštinu Stara Pazova, pre toga je bio u Vrbasu i ne znam još u kojoj opštini, tamo je razjurio sve, jer to je bahat jedan čovjek, polupismen, bahat. On je kickbokser, on ne zna da priča. Ja bar, ajde ovo što pričam uz neko psovanje i šta ja znam, ima neke priče. Ali on ne zna, on kad nešto treba priča, on kaže, dobro ljudi, to ćemo uraditi sutra tako, ajde idemo na neko meze i završen posao. Ne zna on, brate moj. On zna da se bahato ponaša, zna da bude bezobrazan, eto on je poslao ovaj podnesak sudu, što bi on dolazio? Ipak je on čovjek. A šta mislite o toj akademiji novih lidera koju je otvorila Srpska napredna stranka i koji pohađaju mlađi članovi Srpske napredne stranke? To je neki regrutacioni centar za njihove nove lidere koji će predstavljati, gostovati po televizijama, davati intervjue, biti verovatno na čelu nekih opštinskih okružnih odbora itd. Vidi, ja prvi put čujem o tome, ali već znam o čemu se radi. Oni će te da odaberu izvestan broj poslušnika, pa će proći kroz tu njihovu školu i pričati ono što njima odgovara. Jer njima ne treba. Šta je Vučić? Drugi Tito. Šta se ovaj oko njega? Titići. Mi smo imali Tita u 45. pa do njegove smrti, 80. godine, kako nije umro ranije, ja to ne znam, ali dobro. Imali smo njega, koliko je uradio dobroga, ali Srbima je jebo majku debelo. Jel da? I tad je bilo, brate moj, kako on kaže, tako je. Kako on kaže, tako je. Ja se sećam kao dete, išli smo na željezničku stanicu, dočekivali voz sa Titom koji ide, ne znam odakle, za Beograd, i voz propizdi sa 60, 70, 80, tad su to bile velike brzine. Jesi ga video maše na prozoru, kako mahanje, brate moj, video se samo plavi voz, kako mahanje. To isto koristi Vučić. Njega je, ne znajući, otkrila Brnabićka, kad je u Novom Sadu, ne znam koliko je bilo, hiljada na mitingu, ona kaže, u Beogradu će biti više. U Beogradu će biti 100.000. Ja sam ju poverovao. Zašto? Što je svaki mesni odbor dobio koliko mora da dovede. Svaki mesni odbor je koliko je dobio, Stara Pazova je dobila 300 ljudi, 300 ljudi je morala dovede. Inđija je dobila 400 ljudi, 400 ljudi morala da dovede. Tu nema Boga. Razumeš? Morala da dovede. I lako je onda predvideti koliko će ti biti miting i koliko će ti biti odziv toga. Imaju zadatu crtu, kvotu, oni svaki kvotu dan i moraju da ispune. Oni svaki dan zovu telefonima, ćete glasati, gdje ćete glasati, kako ćete glasati. Šalju ljudima po 3.000. Sa zamislite ti kad je čovjek dobio na oni 20.000, 22, 3, 25, a prosek penzija je 30, nije veći sigurno, jer prosek plata je 40 ili 300 i nešto, to što on priča, 550 evra, to priča i tati tvom, nemoj meni pričati, nisam baš toliko plitak. Ja znam da prosek plata nije toliki, ali
Bajatović kaže da oni 30.000 evra koji ulaze u taj prosek mesečno, da je on to zaslužio. Nije se oglasila Jorgovanka Tabaković na oni 7.000 evra, 8 koliko ima platu, i njena plata ulazi u tu radničku platu, i plata direktora aerodroma od 10.000 evra ulazi u taj prosek. E zato je nama prosek velik. Ne zato što radnici imaju plate. Radnici žive bedno, i kad on njima jednom ili dva put godišnje da po 3.000, ej, brate, ali je on dobar. Jer do sada niko nije dao. Do sada niko. Ni Tadić, ni pre Tadića, ko je bio, ne znam više, i ne znam Koštunica. Kakva je sve bagra bila, Koštunica, pa Sloba, Miloše, gledaju samo da uzmu. Koštunica baš nije mnogo ni uzal, nije mnogo ni dao. Koštunica je bio neupotrebljiv. Nije mnogo uzal, nije mnogo ni dao. Ovaj sad počeo da daje. Ej, po 3.000. Pre je dao 100 evra. Čoveče Boži, zamisli kaj narod dobio 100 evra. Pa ima bolje predsjednika od njega. Vi pamtite ono vreme kada, ja barem pamtim vreme posle toga, ali su govorili i Tito je krao, ali i nama dao. Tako je. Pa sad će i za Vučića tako govoriti. A znači i ovaj krade, on nama daje. Pa nije tako. A vidi, što je onda otero Velju Ilića? Velja Ilić je lepo rekao, kraduckajte pomalo. A zato što je kraduckao, pa to je demonitiv, to je malo. Aha. A znači ovaj je priznao da kraducka sklanja i njega, jer ja moram da kradem. Tako je. I meni sitan lopu smeta. Jel' tako? Konkurencija. E, to je to. Znači, brate moj, zato sam ja njega nazvao Tito, ovo ti tići. A jer ko sad drugčije misli, ne misli kao SNS, taj neprijatelj. Taj neprijatelj. Oni kažu da... U redu je, ja opet tvrdim odgovorno da taj Đilas je hoštapler i lopo, da je taj Jeremić hoštapler i lopo, to ja tvrdim odgovorno. Oni su hoštapler i lopovi, ali zemljače, ako nisi s njima zajedno, što ih ne hapsiš? Što ih ne hapsiš već godinama, on je opsednut njima. Pa si ih izlazi, dočekuju skupštine, se tu uče s njima. Pa to liči na predsjednika. Predsjednik treba bude gospodin čovjek. Treba bude gospodin čovjek. Ne da on, ali znači svake, gdje god da priča, on se razume u sve. Dobro, lepo je to što se razume i treba da se razume. Ali koliko se on razume, to vidi po njegovim pričama i to vidi. On, brate, izađe i počne da priča o železnici, ovom, onom, i onda pređe na Đilasa. On je opsednut Đilasom i Jeremićem. Završi jednom tu priču s njima i zdravo. Završi jednom tu priču. Alo, brate, dva brata se posvađaju, jedan drugog nikad više ne spomenu. O tebi ovaj, brate moj, svaki dan u nekoj podsvesti, svaki dan moraš ga spomeneš. Zašto? Ja, možete da zamislite, naprimjer, Miloševića da je zvao Draškovića da se tuče? Možete da zamislite Koštunicu da je, ne znam, zvao Šešelja da se tuče, ili Tadića da je zvao Nikolića da se tuče? Mislim, gde smo mi to? Kako, u kakvoj zemlji živimo? Slobodan Milošević je bio veliki komunista. On je naslednik Tita. I SPS je naslednik komunističke partije. I ja priznajem da se on ponašao kao Tito. Jer on je odmah iza Tita došao. I to je u redu. I to je u redu. Slobodan Milošević je srpski narod, jebo mi moje mater. To što priča Mrkonjić da je on bio dobar, i ja da sam uzao toliko novaca koliko Mrkonjić i koliko ovi, možda bi i meni bio Milošević dobar. Ali ja nijotkog nisam uzeo ništa. I brate moj, ako sam i digao neki kredit, pošteno sam ga vratio, razumeš, svoje vremeno kad sam radio u Domu zdravlja pre 40 kusor godina, ali ja sam jako mator, ja sam pre 40 godina imao 35. Ja sam imao 75 godina. To je jako mnogo. Ljudi kažu, vek je kratak. Nije kratak. Da brojiš do 75, treba ti jedna emisija tvoja. Jel da? Pa puta toliko meseci, pa toliko, ne znam, ovo, ono, dug je to period. Nemoj da pričam da je kratak, nije on kratak, život je i lep, i život je dovoljno i dugačak, razumeš? Ali, brate rođeni, taj Milošević je stvarno nama jebo mater. I ja ga nikad hvaliti neću. A ništa ovi posle njega nisu bolji. On nas je natero da kupujemo benzin u flašama, on je prodavao stanove, ono što je ostalo, prodavao je, brate, po 100 evra. Kakav je to stan od 100 evra? Kakav je to stan od 100 evra? Pusti me u pičku, mat, nema to stana. To je bila čitava otimačina, najobičnija, i prevara. Poslije njega došao taj Koštunica, Ćuto, komula, ajde, prošlo je.
Pa je tu se umešao Đinđić, pa onda Tadić i šta ti ja znam. Na kraju sad dobijemo ponovo Tita. Svi moramo biti SNS i svi moramo da mislimo kako gospodin Vučić misli. E, izvini gospodine, ja neću. I da nisam u pravu, neću misliti. I da si ti sve u pravu, gospodine Vučiću, ja ću ići kontra, pa nek ne valja. Jer nemo, mani me sa toga. Znaš, nema kod nas isto, misli, ne, svako ima pravo, nije točno. Nema niko ništa pravo. Jer gledaš malo te njegove emisije i njegovi kad izlaže ti bilo ko da se pojavi od njegovi, da li je potpredsjednik, da li je ministar, da li je poslanik, bilo ko. On, brate moj, ako ne spomene u svojoj emisiji koja traje duže od 8 minuta do 12, 15 ili 6, ako ne spomene bar 2-3 puta Vučića, on je sutra najebo. On mora da spomene Vučića, evo naš predsjednik. O, brate moj, se trudi, trči, gradi, obišao je ovo, obišao je ono. Hajde, molim te. Pa zemljače, ti si sad pozvao u subotu na Pešter, pozvao si sve borce sa ovoga... Sa košara. Između ostaloga, pozvao si i samo Matić Miloša iz Banovaca. Nije on samo bio na Pešteru. Matić Miloš je jedna klasična budala koji je ceo rat bio na ratištu. Ali ceo rat, jedna poštena duša, blesav jedan čovjek budala koji, brate moj, je išao srcem da brani tu Srbiju. Hvala Bogu pa je ostao živ, ima on i ženu i decu, jedna poštena duša. Ali ja kažem da je budala zašto je trčao jadan, ne zna ni gdje, bio je i u 72. i u 63. i Padobranskoj, bilo ga je svuda, bio i na košarama i šta ti ja znam, on danas sa srednjom mašinskom školom iz Zemuna radi kao portir, stražar u stvari, nosni stražar na deponiji u Staroj Pazovi. Ta deponija je par kilometara od Stare Pazove, pored autoputa. On tamo radi kao noćni stražar. Ima sigurno srednju školu. On nije kao Kružević rekao da ne može da nađe svoju diplomu. On je čovjek u Zemunu, putovao iz Banovaca i u Zemunu završio srednju tehničku školu. On danas radi kao noćni čuvar na deponiji. Čovjek 5 godina ratovao, od toga je bio i na košarama. Ja sam video. Poslao mu je lično Vučić pozivnicu da dođe na Pešter u subotu. Lično je, jer on je moj prijatelj i on je doneo kod mene, pokaže, kaže, pukovniče, vidi predsjednik i posla. Dobro je, jel ti poslao predsjednik? Odlično, idi tamo. Ne pričam ja što je njemu poslao predsjednik. Predsjednik poslao svima da što više bude njih tamo, jel? Taj čovjek, kažem, radi kao stražar na deponiji. Tamo se ne šalje svako. Tamo se šalju ljudi koji im ne trebaju. Jer ta deponija, ona tinja svak 24 sata. I onda kad su ove vrućine, malo koju noć, ona plane cela. Sad ti možeš da zamisliš šta se baca na deponiju i ona je non stop upaljena dole i ona tinja. Šta je tu? Bolest. Bolest. Udiši taj vazduh, jer on nije ona 5 km od nje. On je na 50 metara od deponije, ima stražarsku kućicu, ima 4-5 tamo nekih džubkaca, razumeš? I sad da ne bi ljudi donosili noću crkotini, šta ja znam, on je tu da ne može svako da uđe. Deponija je kao deponija, svako ima pravo, ali ne može, ipak mora da se zna šta se baca. Baca se sve i svašta se, ne bacaju crkotine i to, i zato je on tamo. On kad bude proveo tamo par meseci, onda će početi da kašljuca. Pa će se javiti lekaru, pa će lekar da kaže, znaš, moraš otići na pregled, čini mi se da je neki tumor. Posle tumora doće neki rakocija, onaj što vide u rikverc, i Miloša Matića nema. Nema. Čoveka koji je 5 godina ratovao za državu Srbiju. Ali zato, sačekaj malo. Jel pitao vrhovnog komandanta da ga zbrine? Ali zato... Šolaja Željko,
Dalmatinac, Šolaja Željko, otac Srbin, Šolaje su Srbi, otac Srbin, a majka Hrvatica. Došao je posle pada Krajine u Nove Banovce. On i otac, i mati, i sestra. On je doneo neku diplomu, ovaj je doneo diplomu u Zemunu. Zemun je bio do 45. nezavisna država Hrvatska. Od 45. Zemun je naš stalno. I on je naslanja se, Banovci se naslanjaju za Zemun. Možeš proveriti svaki dan njegovu diplomu. Šolajinu diplomu ne možemo da proverimo. Šolaja Željko radi i dan danas u opštini, dojuče je bio načelnik opštine nekih poslova ili načelnik za kulturu. Šolaja Željko ima podaci, doneli su ljudi da je bio u Zengama. Kada su ga pitali, je to istina, pa kaže, znaš, mi smo bili tamo i ja sam bio zarobljen. On priznaje da je bio u Zengama Šolaja Željko. Čekaj, kao zarobljenik ili kao pripadnik? Pa kao pripadnik, kakav zarobljenik? To laže, kakav zarobljenik? Kao pripadnik je bio u Zengama. I kad su vidjeli da to nije to, za čega su oni, onda su oni brže se pokupili, bolje ubedili mamu mani Hrvatske i pobegli u Srbiju. Jer ta 92. je bila prelomna za mnoge i Srbe i Hrvati, i oni su pobegli u Noje Banovce. I on se tu šlihto ono, da on možda nije odmah tamo stavljen za nekog načelnika, možda se to ne bi ni znalo. Nego, brate moj, tu u Noji Pazovi je bilo par momaka, celog veka opozicija opštini, i oni iščačkaju, Šolaja Željko je bio u Zengama. I da nije bio. Čovjek došao iz Donjog Pičkovca i ne znaš sa kakvom diplomom. Pri tomu sestra radi na pijaci, u Čistoći, tamo je, ona naplaćuje pijacu i šta ja znam, vjerojatno sestra nije uspjela donese nikakvu diplomu. Ovaj Željko je doneo neku diplomu, oni to ništa ne provaravaju i njega stave tamo. A čovjek koji je ratovao 5 godina, znači čovjek zna i za Vukovar, čovjek zna i za Bosnu, čovjek zna i za Kosovo, i za ove, pomozi mi, Košare, bio i na Košarama, taj čovjek je poslat da danas sutra navuče neku boleštinu, jer moj sin mu je rekao, Miloše, nemoj da budeš mnogo tamo. Moj sin je profesor biologije i hemije, koji je isteran iz škole zbog ovoga gospodina Kruževića i radi kao vozač, neka ga nek radi, mlad je, tek 42 godine, jel? Neka ga ne kradi, ali ovi bez diploma, vidiš, ovaj ne može da nađe diplomu srednje škole. Kružević ne može da nađe diplomu srednje škole. Pritom ima diplomu fakulteta za 7 mjeseci, diplomiran ekonomista. On je direktor elektrodistribucije u Novom Sadu. Nije to elektrodistribucije u Staroj Pazovi. Pa da bude tamo neki, šta ja znam, Bogdan, ajde, upravnik je tu. Ne, on je elektrodistribucije u Novi Sad za celu Vojvodinu. On je sada direktor Vojvodina vode, sa sumnjivom diplomom srednje škole, sa diplomom fakulteta koju ja imam i čuvam je i svuda ću je pokazivati. Prvo, nema ni pečata, to je po meni falsifikat. Za 7 mjeseci piše diplomirani ekonomista, Srđan Branislava Kružević, diplomirani ekonomista za 7 mjeseci. Alo? Za 7 mjeseci ne može žena se porodi, ne može kobila se oždrebi. On postao diplomirani ekonomista. Koga mi zajebavamo u ovoj državi Srbiji? Gospodine Vučiću, šta ti držiš? Šta ti, pa kakvi su ti ostali direktori sitniji? Šta ti očekuješ? Kad su ti ovo direktori, ti očekuješ da se ne vataju ti lopovi. Pa zato si i dobio ovih 51 prevaranta. Sutra ćeš dobiti 102, preksutra 300. Svi su prevaranti. Zaiđi malo, idi u Rumu, idi u Staru Pazovu, idi u Inđiju gdje ima novaca. Da vidi šta je lopova, gospodine Vučiću. Da vidi šta je lopova. A njemu lopovi trebaju. Da se dogovorimo vi i ja, tu bombu što držite u toj fascikli, da ne aktivirate nigde drugde nego ovdje, kad se suđenje završi. Alo, ova televizija je meni draga televizija i sve ono prvo ide odavde pa će poslije na drugo mjesto. Ovo je meni draga televizija, vi ste moji dragi prijatelji. I sve što bude tako, prvo će Čikamile doći kod vas, pa onda dalje. Mogu samo da kažem da je vezano za vaš prvi sudski proces i... Ništa nemoj da kažeš, ništa nemoj da kažeš. I da je bomba. Ništa nemoj da kažeš,
Znači, ništa nemoj da kažeš, doće dan kad ćeš kasti. I ti i ja. Hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.